Džordžina Rodriguez, nevenčana supruga portugalskog futbolera Cristiano Ronaldo, je zasenjala sve u četvrtak uveče kada se pojavila na Kanskom festivalu. Pored toga što je na sebi imala prelepu crnu haljinu sa prorezom sa strane, Džordžina je najviše privukla pažnju zbog ogrlice koje je ponela sa dijamantom koji košta čak milion funti. Njena ogrlica, pišu mediji, je komad luksuzne zlatare Chopard, čiji su nakit takođe nosili i drugi gosti Kanskog festivala. Pored te ogrlice, Džordžina je na sebi imala skupu srebrnu narukvicu i svetlucavi prsten, a nedavno je pokazala da u svojoj kolekciji privatnoj nakita poseduje i dijamantsku kolekciju, prsten narukvice Minđuše, koja vredi oko 3 miliona evra. Izgleda da su Ronaldo i Džordžina i dalje zajedno, uprkos svim spekulacijama da je ostavlja zbog njenog bahatog ponašanja. Šta vi mislite? Da li su uspeli da izglede odnose ili se ona malo primirila? I šta mislite o ovoj ogrlici koja košta toliko? Da li to zaista toliko vredi? Pišite mi u komentarima, subscribeite se na Trending News.